Ты спрятал что ли? Что с глупый, а что у меня с ней? Daj, zao, ja ću mu zamijeniti, daj. Daj, nemoj, ajde, nemoj se nervirati. Ajde, jebo, ti se nerviraš. Pa tu ni samo možeš sebe sjebati. Ti si još uveće slunom, što bi bilo dobro. Baš jebem mi kusta, jebem. Daj, jebo, ti šutiraš, trebaš i nogu da sluniš. Koji ti je kurac? Skulio, jebo, ti lijepo priviće. Kako sam nikad ne nervirao. Ja kad sam mi nervirao, preskučem. Smirim se i vratim se. Kako sam preskočio, druže, kao Sergej Bubka. Od...